Može. Pa ne, uopšte nemam predstavu kako. One su lagane, one me sve okej, možda. Kače majonez? 10. Mislio sam na kući par malih. Da ću da probam poslije da mu bacam što će. Idem brala. Znaš, brala sam kajice. Šti? Malo. Nema svige. Nešto bez mesa samo. Nešto bez mesa. Valjem. Možete. Ovo 60, naravno 60. Još malo. 50. Slobodno stavi malo više brašna. Sve. Tako. Ovdje u ovim koktejlima. Još malo da samo zasluciš. Par santimetri to je. To je to. Pizza sos. Još. Nagnje na jednu stranu, ako ne mislite, pri kraju ima unutra. Šta ima? Nagnje na jednu stranu ima. Kačkavać je renda, da. Evo ti ga tu pored kačkavalja. Ko je ovo kačkavalj? Da, ko mleka. Nego jeftinije iz Beograda da se uzme nego kod Sene ovdje, pa malo kao da je zaleđen bio, znaš. Jeftinije nego Sena. Zamisli ti to čoveče. Sena je šampion. Ne zvao onog tamo, lično ono, samo ono dole držao. Aha. Da ga pitao, znaš, da zaobiđem Senu.
Pa jebi ga, familija je to. Familija i da nema, znaš, ono mori svi da uzme. Stavljaš cijele ovako? Ne, cepkan. Ja pitam zašto da. Za YouTube. Vi ćete da budete na YouTube. Pa, treba da pošalje za brod, znaš, ovako najlakše se. Za posao? Za posao. Možda držiš? Pa mogu, to slone se ja na kafemata, znam ja šta je aparat. Imate integralno, imate dansko. Daj mi integralno. Lagano, kad ga držiš. Kako na bre, znam na skijanju kad nosim bre, kameru bre. A uopšte i bez kamere ruke da držiš ovako? Pa da bre, pa boli. Ajde. Imam na ovo jedno peo. Ovo je ispod 1000 ali... To je to, batice. Ne, šta čučama, ovo je sve sve. Da ga dofriziraš malo gore. Ne, ovo je gore. Gorite. Ovdje dajte ove kopi. Dajte četiri. Evo ti je lopatica s desne strane, gornje. Nemaš sveto unutra. Do desno. Nećete povuda. Još nešto? Nešto 24. Ima pauza. Ali neki snimeš. Snimimo ovako malo da se vidi gdje si Ne da moraš Pauza isto na ovo, tako? Ne znam, ovo je